biti sutra, u kakve uranja magle i zore. Ajde, ajde, ajde! Zato kažete, kažete šta želite, uzmite mi sve što ima. Ajde, ajde, ajde! I sve me podelite, a mene prije njega. Mene pustite da boli. Fantastično, fantastično je bilo. Jeste smeli do suza? Pa, skoro, skoro. Možemo da čujemo samo kratke utiske vaše? Fenomenalno, fenomenalno, odlična predstava. Ja nisam baš posjećivao nešto često, ali divno je. Što vam se najviše svidelo? Pa mislim sve kompletno, od ambijenta do predstave kao predstave. Divno je, stvarno divno. Da čujemo prve utiske nakon predstave. Pa, predstava je ekstra, znači dobro je, svi utici, sve pohvale, sve okej. Okay. Prvi put gledate ovdje? Prvi put, jeste, prvi put. Šta biste izdvojili onako kao poseban deo? Ma, meni je sve okej, okay. Sve je super. Je li bilo smeha do suza? Aj, evo, baš, puno, puno svega. Hvala. Možemo da čujemo utiske vaše kratko? Super su, predivni. Dobro večer, evo možemo kratko vaše utiske da čujemo? Predstave. Predstava je bila fenomenalna, drago mi je što sam je posmatrala i gledala. Zaista sam se posle dužeg vremena slatko nasmejala, hvala. Pa, odlično je bilo, smela sam se, tako da, super. Koga najviše voliš, Milana Kalinić, Andriju Milošević? Ne znam, sve podjednako, oni su mi omiljeni glumci. A, mlađe, nađe to mlađe. E, bilo je ekstra, znači, skroz. Jesi prvi put gledala predstavu? Da. I šta bi izdvojila kao ono nešto što je najbolje i najsmešnije? A meni je sve super, ono, ekstra. A ko ti se sviđa najviše od njih trojica? Andrija, naravno. Hoće biti fotografisanje? Pa ne znam, mi bi voljeli. Pa ništa, ja vam savjetujem da sačekate ovdje još malo pa... Čekamo! Nekako da letimo da pričamo, ja nema zuba. Nema vez, ajde. Ajde. Možemo da čujemo prve utiske nakon predstave? Pa, meni ovo nije prvi put da sam gledala predstavu, gledala sam i prošli put kad su bili u Beočinu, mislim da su zaista neverovatni i oduševljena sam, smejala sam se od početka do kraja predstave i... Mislim da kad bi došli, još jednom došli da bi sve bilo ispunjeno, to jest nadam se. Ja bi išla da ih gledam sigurno. Kad je bila bolja energija, prvi ili sada drugi put? Pa ja mislim sad drugi put, da. Što je ono što biste posebno izdvojili? Jo, zaista sad ne znam ništa da izdvojim, sva trojica su mi fenomenalni i odlični su zaista.